jedno posebno uživanje. Ja kažem, čovjek je zaista srećan kada se budi i kada zna, u mom slučaju, da će zaista da usreće mnoge ljude koji će poneti moj odrivni komad i to je nešto što te vodi, što ti daje jednu posebnu dimenziju. Tako, uvek ste prepoznatljivi svoj, a opet pomerate lestvicu, tako? A to je ono, maske za mene je to, a mislim da i za mnoge dizajnere koji preferiraju da budu zaista vodeći u svom poslu, morate biti inovativni, drugačiji, da slušate to nešto u sebi, šta je to posebno, da se ne osvrćete previše na neke trendove, nego upravo da sledite svoj neki unutrašnji tak. A da li umetnost može da se pogreši? Da li sada kad se osvrnete na svoje prethodne kreacije, da li sada da se ne, ne može da se pogreši. Ja uvek ti nekako govorim i mlađim ljudima, dizajnerima, eksperimentišite. Nemojte se plašite eksperimenata. To je sastavni deo posla kada ste kreativac. Tako da, apsolutno u ovom slučaju, ja volim da istražujem, da tražim nešto novo drugačije, ali da ostanem ja. Da. Prepoznatljiv. Da. Šta će biti u narednih 30 godina onda? Oh, bit će svašta. Pazi, ovaj je tek prvi delić, tek smo malo zagrebali, ali u narednih 30 godina, zaista, verujte, bit će dosta toga interesantno. Ako može Armani, gospodin i mnogi drugi ovi veliki, šalim se, ali zaista to ne posustaje. Ja imam već nove vizije i nove ideje koje će se desiti tokom zime, nešto i van naših granica, tako da to je jedan, mislim, kako da kažem, krug koji je konstantno tu prisutan i te kreacije su stalno na papiru, samo čekaju realizaciju. Šta je bilo možda posebno teško za sve ovo vreme? Znaš kako, teško je, mislim, mi živimo gde živimo, znači ja volim svoju zemlju, Srbiju, zato sam i ostao tu, iako sam imao mogućnosti da pređem, što te kaže, u neke druge krajeve kao što je Amerika, naravno uvek su to previranja, razna dešavanja, znači Srbija zna se kako što se prolazila kroz razne godine iza nas, i sankcije, i ovo, i ono, su to mali financije, problemi, ne samo ja, nego i kažu i mnogi moji kolege, a i sve ono, i drugih vraća kaže koje su inovativne. Tu je bilo neki problema, ali kad imate želju i snagu da to zaista iznesete, naći ćete uvek put da to realizujete. Ima problema, ali nekad nije loše ni to. Ja kažem, nekad nije ni loše, jer da ste uljuljkani i jer ti imate sve u izobilju, pa možda i ne bi bilo toliko kreativno. Znaš. Da, je bilo momenta kada ste hteli da odustanete? Na ne, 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 nikada, nikada. Bukvalno, ajde kažem, neću od obdaništa, skoro pa od obdaništa, prvog razreda od škole, crteži, sve sredske su bile ispisane, ja sam tačno imao sve pravce, tačno sam znao gde će biti i tada sam još rekao da ću mali upisati primjenjene umetnosti i da ću biti to što jesam. Jednostavno, to je valjda s rođenjem tako. Iako su moji roditelji potpuno suprotno od sfere umetnosti, oni su ekonomisti, ali to je to. Kad se rodite, znate svoj pravac i to je to. I ovaj mnogo poznatih ličnosti nosi vaše modele i videli smo ih mnogo u publici na čas. Zanima me, sa kim, koji su to ljudi sa javne scene s kim najviše volite se? Nema pravila, ali iskreno ti kažem, nema pravila, ja sam svaki nekako imam poseban pristup i svi me gotive, sve vole, ja njih zaista poštujem. Nekad se manje, kako da kažem, opuste, znaš, to je jedan problem, znaš, treba malo da ih ubediš, da opet, kažem, napravi neki iskorak, malo i oni eksperimentišu, ali kad probaju to jednom, onda je to to. Ali izuzetna je čast da Tamara Vučić bude na reviji. A kako da nije čast, Tamara je izuzetan, pre svega osoba izuzetna, koja zna da prepozna šta je umetnost, šta je talenat, poznaje šta je istrajnost, i te kako prati dešavanja i svetska i domaća, i zato mi je bila velika čast što je ovdje. Pa da li je neko od tih javnih ličnosti zna da vas inspiriše kada su neki kreacije u pitanju? Pa bilo je jako puno ljudi, kažem, svako na svoj način, možda čak i nesvesno. U zavisnosti od kolekcije do kolekcije, ja nekako, prosto se to desi. Negde ti to imaš neku osobu u glavi i to se desi. Tamara Bakić je meni bila česta inspiracija, žena koja je u tih godinama bila izuzetna, kreativna, oblačila se posebno drugačije i negde ja cenim tu individualnost.
kad vidim kod osobe, e, onda mogu da je ono, opušteno priđem i onda možemo zajedno da pravimo neke nove iskorake, neke nove eksperimente. Da. Moram da primetim da uvek i muzika prati fantastična svaku reviju. Da li vi birate upravo... Veruj mi da se sve bira, apsolutno se sve ja birao, jer kažem, inspiracija jeste moja muzika, ovde sam kroz ovu kolekciju vozio malo napravite neki vremeplov, šta sam ja sve to volio da slušam u ranoj mladosti, koji su mene bendovi inspirisali, prosto sam sa DJ-em Nebom baš komunicirao konstantno, on je imao neke druge stvari, ono sam sve to obrisali i počeli iz početka, dok mi ipak sam shvatio, pogotovo što je jubilej, da upravo treba da budu svi ti neki segmenti muzički pravci koji će da plove kroz kolekciju i da prate sve vreme taj vizualni moment. I mene samo zanima, apsolutno, održiva moda je jako bitna danas. Mas produkti, svesni smo da postoje, jedno nošenje, najloni, perlomnjaci, bacanje, i to negde završi, ne znam ja gde. Ja zato i volim da napravim nekako komade koji su van vremenski, koji jesu nekako od tih, ali kažem, prirodnih materijala, ali koji ne podležu trendovima, koji čak negde mogu da se naslede, da imaju svoju trajnost, da nije ono jedno nošenje, par nošenje, bacanje. Želi, mislim, moj savjet je uvek treba kupiti 2-3 komada u sezoni da znate da je to to. Ne sad nešto pošto potrebno imati milion nekih krpica koja će opet završiti negde ili će neko dati mu se baciti. Ja zato kažem, kupite 1, 2, 3 u ormaru, kombinujte i onda znate da, da je to to. I šta treba da imamo u ormaru obavezno, bar 3 stvari? Dobro, dobar sako, apsolutno dobro strukira sako. Kako muški, tako i ženski, znači dobro delo, da li je to crno, da li je to u nekoj burgundi boji koja je trenutno aktuelna, dobra bela košulja sa nekim otvorima, izrazima, interesantnim, nijelama, klasična, crna pantalona, uža, neki zip i to je to.